Ja imam zadovoljstvo da danas pričam sa našim gostima i neke stvari su, kažu, teže, a neke nisu, sa idejom da nam se ništa trenutno katastrofalno možemo da peglamo da nam bude bolje. Često se ljudi pozivaju kada ne mogu da promene ništa u ovoj globalnoj situaciji da na to da mogu za sebe da učine nešto bolje. E, opet i to kada se radi, imamo ove stvaraoce mantre koji iz dana u dan govore ovo je dobro, ovo nije dobro. Radite ovako da bi vam bilo bolje i prosto čovjek da poludi, što bi rekao moj drug, iz ideje da u stvari nikad ne zna šta je dobro. Ono što je danas bilo dobro, sutra nije. Ono što je danas bilo zdravo, sutra apsolutno nije. I nekako nam se čini da mi ni ne znamo kad ćemo. Sa idejom da hoćemo da imamo danas jedan ugodan razgovor sa čovjekom koji baš zna i koji kaže da su nutricionisti tu da nekako doktorima poput njega pomognu da nađu pravu istinu. Pričamo danas sa doktorom Perišićem. On kaže da voli da dođe kod nas, a ja volim kad je on tu. Idemo na džingl. Dobar dan. Dobar dan. Vi kao voditelj, dajte lepu dozu optimizma i radosti. A niste ono što kažu smrtno dosadni i smrtno ozbiljni. Možda je to lepo glumite, ali glumite izvanredno. Ako ste takvi kao što jeste, Boško, ja vam odajem priznanje. Da vam kažem, moja najgora, najveća mana je što ne umem da glumim. Molim? Ali nešto da vas pitam, vi ste svedoci toga da nešto što vam se čini na početku ovako, može posle da bude potpuno drugačije. Nemoj da me ureknete, da danas ostane kao na početku. Mogu da kažem stvar, retko mi se to dešava. Umem da, naučio sam, životno je naučio da umem da pročitam kod ljudi. Vama prvi naš razgovor je bio klik i gotovo. Moram da priznam sa ali sa vama... Nemojte ništa da priznajete. Da ja vama kažem nešto. Ali ja moram da vam kažem, ja sam vrlo otvoren čovjek. Da ja vama kažem nešto. Da vas pitam, evo ovako, malo pre sam rekao da ste vi jedan od ljudi koji u prste zna svoj posao. I da kad je to tako, ja sam imao i privatnu situaciju gde ste i mnogo više uradili nego što je to nekako preporuka bila, a da je bilo uputno za taj trenutak. I čini mi se da je to ideja da poznajete taj posao i da ga volite. Sa druge strane, malo pre sam rekao, postoje neki ovi stvaroci mantri koji danas kažu, ovo je danas dobro, tako treba da živite i to treba da pijete, sutra se već ispostavi da nije tako. I ono, kako mi da živimo sa tim i kako da znamo u stvari šta je dobro za nas? Jer vi ste pre neki dan rekli, na primjer, a uveče jedna čašica rakije sa malo kafe, kaže, zna narod, to je dobro. A često nam sad vi kažu, sve to što ste kao naučili od baba i tako da je to ništa ne volje. Da vam kažem pravo, u vezi toga zna narod šta je dobro. Mogu li napraviti malo digresiju? Mogu, koliko god da ću. Ja ako biram šta ću da popijem. Ako popijem, popijem dobro, ne mnogo. I sad pazite, dobijem na poklon od jednoga i na destilerije, na potazu ka Mokroj Gori, jedno selo na planini Šljivovica. Ja te 2 litre popijem. Šta ću sada? 2 litre odmah. I dođem ja do tog čoveka. Vraćam se ja prošli vikend sa Zlatara i pozovem ga telefonom. On me sačeka na onoj pumpi Gazpromovu. I donese mi 2 litre. Znate kakve rake? Ja nisam mogao da održim da dođe Beograd da probao. Znate šta? Rapsodija. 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 Dakle, želim da kažem sljedeće. Sve sa merom i dobro dozirano, koje je prirodna destilacija, govorim o alkoholnom piću, prirodna destilacija. To nije štetno. Alkohol je jedan aktivni pokretač energetskog metabolizma. I on ima svoga značaja za naš organizam. I kada mi ne pijemo, mi imamo određenu koncentraciju alkohola u krvi. Znači, malo da ga dignemo, da dignemo ono što je nama potrebno i nama je lepo. Ne valja preterivati, ali da vam kaže pravo, treba uživati. To je blagodati prirode. Pogotovo što su to prepečene rakije, su ekstrakti onoga što je najboljega. Da, ali često bi ljudi mogli da govore, samo da vidim ovdje u studiju, samo da, izvinjam se. Ja moram ovdje da ne čujem ih, ali dobro. Da vas pitam, šta je to mera? Kad kažete meru, mera za mene i mera za vas, to posto nije isto. I kad vi preporučite nekom da konzumira jednu ili drugu stvar, onda nikako se ne fokusira na to što ste rekli, treba da bude, ako je to, onda treba da bude kvalitetan. Znači, to mora biti dobar destilat koji je oslobođen svih onih
štetnih destilata koji moraju da idu van. I naravno, mora biti vrlo kvalitetna voćka. Znači, šljiva mora biti oprana, kortica izvađena, petaljka skinuta, odležala u onoj komini. I onda, kad se to destilira, onda je to, i da, i odležala najmanje 5 godina. Onda je to splendid effect on the brain. Da. Fantastičan efekt na mozak, da ga kažem. Jedna stvar, ja kažem mojim prijateljima Englezima, pogledaj ti odakle šljivovica. Šljivo je plemenita voćka. A vi je raš, kosi se dole. To nije dobro. To sam skoro. Premda, u Engleskoj postoji takzvani moonshine whisky. I oni u Škotskoj destiliraju da niko ne zna. A onda oni poreski gledaju gde se noću iz tih kuća gde se ne stanuje puši dim. To je moonshine, znači pod mesečinom oni destiliraju. Ali, znate kako su one dobre? Zašto se poboljšava ukus? Oni kupuju korišćenu burad Porto vino iz Portugalije. Pa onda taj viski sipaju u flaše, u buradu, da je bilo Porto vino i dobija onaj fantastičan ukus. Ali to nije to. Dobro. E, za nas ove obične koji pokušavaju da nađu recept za zdrav život, ali da se ponašamo normalno, da ne moramo ništa puno sad da se odričemo. Sad ja sam ujutru ustao, uzeo čašu vode, kašičicu meda, posle popio kafu i krenuo na posao. Je li to sve kako ne valja? To je dobro. Kako kad smo imali ovde, imali smo ljude koji kažu kafa nikako, kafa to ne valja nikako, onda opet taj med to i baš i nije dobro jer odmah podiže šećer i šta je onda dobro? Boško, slušajte me pažljivo. Evo ja slušam. Govorimo morning session je sledeće. Pazite ovako. Sa rakijom napravimo proširene krvne sudove i to dozirano proširene. Poboljšamo perfuziju svih naših organ sistema. Pre svega mislim da srce i mozak. Idu dalje. Kafa. Vidite. Kafa poboljšava aktivnost svake nervne ćelije. Neće. Ko pije kafu? 300 miligrama, sad je 300 miligrama kofeina dnevno. Taj neće imati Alzheimera. Neće imati. Dobro dan što govorim. Idemo dalje. Štiti oni koji pomalo pijuckaju. Znate kako se pije na planinama? Kako? Male rakijske čašice, pa mala šolica kafe. Pa jedu za drugi. Cijeli noć je tako. Piju? Da. Ja sam doživio to. Dobro. Cijeli noć. I ne napiju se uopšte. Zašto? Zato što kofein anulira prooksidantno dejstvo etanola. I sprečava alkoholnu cirozu jetra. Dobro znam što je govorio. Pribistran sam. Idemo dalje. Štiti od karcinoma debelog creva kafa. Kafa. Štiti od karcinoma pankreasa. Od jednog od naj... Da. To je sve kafa. Pa kaže, opasna kafa. Što bi rekao Slobodan Milošević, malo morgene. Neće biti. Neće biti. Ja sam poznat po tome kao loš primer. Sa enormnim kvantumima kafe. Ali moj primer nemojte uzimati. Ja popijem u principu dnevno oko 400 miligrama kofeina dnevno, ono se mora biti. U šolicama bi to došlo? Ja imam, u šolicu, to je 5 šolica dnevno. Oni veliki. Molim vas. Ja Alzheimera nemam, mozak mi radi kao avion, imam oko 150 bolesnika nedeljno. Jedino problem sa hodom je od onih nesretnih operacija koje sam imao, pa su omanuli, pa sam ležao 6 meseci nepokretno. Znači, sve, hipertenziju nemam, koronarnu bolest nemam, lipidi odlični. Dakle, i pijucka. Moja analiza jetre, Boško, da vidite kakve su. Pa vi biste volili da se menjate sa mnom. 100%. Savršeno. Dakle, u tome svi su... Dobro, ali odmah da vas pitam sada. Šta je to što zagovornici kafe kao lošeg napitka nalaze kao prvu stvar zbog koje kažu ne, to ne može nikako? Ili su oni potpuno manuli? Aritmije i hipertenzije. Samo to? Samo to. Ali da vam kažem pravo, ima jedna stvar. Mnogo ljudi, dobro slušanje pažnje, ovo je suprotno mišljima,
kada čitate žutu štampu, mnogi tih ljudi nisu u suštini videli i ispitali efekat te kafe na čovjeka, nego to se zove, prepisuju jedan od drugoga. Ja sam pitao profesora Šićevića, profesor rekao, šta je bre ovo? A on kaže, dragi moj Vojo, prepisuju jedni od drugih. Prepisuju jedni od drugih. Jedino moramo znati sljedeće. Kada ulaziš u fazu sa velikim brojem kafa, onda moraš pre toga znaš. Imaš hipertenziju, imaš aritmiju. Ako imaš hipertenziju, aritmiju, neće to. Premda i kod hipertenzije mogu 3-4 šolice dnevno. 3-4 dnevno. Da, ali ako nemaš hipertenziju i nemaš aritmiju, to kažu cigani, roka je mandoljina. Šta je slobodnije? Samo da pitam, ako, na primjer, ja sam jedan od onih koji popiju jednodnevno i ne više. Pa vi ne pijete, vi ste kao ptiče. Pa to, ja to nešto rizikujem, da u stvari negde uvanjem. Vi ništa, pa učinite nešto za seba, popijete bar 3 šolje dnevno. 3 šolje dnevno. Pa 3 šolje čoveče, pa dajte. Hoću moći da spavam ako popijem popodne. Hoću moći da spavam ako popijem popodne. Varate se. Kažu neki do 12 treba piti posljednju kafu. Ja dosta čitam noć. Dobro. Znate kada je moja zadnja kafa? 12 pola jedana. Pa koliko vi spavate? 2 sata ako ustajete u 4? Pa otprilike spavam oko 4 sata noć. 4 sata, je li to dovoljno? Molim? To dovoljno? Sasvim dovoljno. Ali ako mi je kvalitetan i dubok san. E pa to je, kažu neki kada popiješ kafu pre spavanja, nema od dubokog sna ništa. Ko to kaže? Pa ja. Ja sam jedan od tih. Vi nemate sada. Pa kad popijem kafu pre spavanja, ne daj Bože. Da, ali po toga što vi niste se, your brain is not accustomed to the coffee. Moj mozak nije prilagođen dozi kofeina koja će činiti, ili pas. I centar za spavanje pod dejstvom kofeina, nervni centar, će raditi bolje. Će raditi bolje. Ja popijem duplu i ko bebe spava. Dakle, u tome smislu i još jedna stvar. Treba se pripremiti za san. Uvijek morate imati neko lepo, fino, štivo, ko će misli da vam odagna od onoga svakodnevna. Ja sada čitam, znate šta? Memoare Vase Čubrilovića. Eto, dobro. Memoare Vase Čubrilovića. I zapažam sljedeće, da je Vasilije Krecije bio u pravu kada je jedini smeo da nekoliko opaski na delove memoare čuvenoga Vase Čubrilovića, ne smanjujući njegovu rolu, ali skretao pažnju na neke delove, ko pažljivo čita izveštaje novinske, prikaže da je Vasile Krečić bio potpuno pravo. I to je za mene značno otkrovenje. Znači, u tome su mozak, angažujete nečim što je van onoga što vi radite. Vaš posao je ubitačan. Da, da. Ubitačan posao. To je stres. Ja ga nikad ne bi radio. To je stresan posao. Ne bi se ja menio ni sa vašim. Često puta kad vam dođu deca i vi morate da odgonetnete šta je to sa njima, a da u principu ono nemaju da kažu, nemaju da prate. Ja sad dolazim iz bolice. Sad da je bilo jednog dete. Niko tu sirotu decu koja se teško mentalno tradirane, koji imaju mnogo problema, neće da gleda. To dete ima probleme sa gutanjem, ono je mentalno retardirano. Nadimanje, probleme sa stolicama, epileptičke napade. Ne mogu da ga nahrane roditelji. Ne znaju šta će. I sad pazite, čovjek mora da se udubi u to bolesnika, kad vidi koji je taj problem i šta je to mogu da pomogne. I verujte mi, dosta ima pomogne. Zato se ste kažu, a zašto vi ne prodate pola sata kad je, to je standard, a može sat i po? Ne. I u privatnoj bolnici se moraju poštovati pravilo, posvećaju se koliko treba pacijenta. Ja se pacijentu posvećaju. Da vam kažem pravo. Ima Boga. Ja sam možda pričao, izvinite, malo pravo skače na temu, na temu. Zašto ja tvrdim ima Boga? I sam vam pričao kako se meni... Jeste. Jeste, u jednoj od prošlih emisija. Marinko Rokovi se javio. Jeste, upravo jedna od prošlih. Ima Boga. Verujte, ima Boga. Prema tome, e sad, a mnogo i greša. Ja ne idem u te grešna. Moramo početi od sebe. Znači, u tome smislu, čovjek mora da bude prilagođen onome što radi. Vi vašem poslu, a ja mom poslu. I pomozi, pomozi. Ja nosim malo u Ilijašu, muslimanke.
ja nosim, radi u prvoj klinici u Simu Cesare, ja nosim legove iz Beograda za nju, koji su u Švedskoj oko 500 eura mesečno, ja je nabavljam, kako je nabavljam? I rekao sam, dok je živ babo, Ilijana, ti ćeš biti moj dede ceo život. Znači, moramo se jedan drugome posvetiti i sebi i svoje misli skrenuti ka lepim stvarima. E, onda ćemo spavati. Koliko treba? Kako treba. A kad ne mogu da spava, znači što ja radi? Gleda, animalnu planetu. I razmišlja, zašto slunice, i ako nije njegovo slonče, ga vodi računa, a lavovi ga pojede. Zapazili to? Lav pojede lavče od druge ženke. Da, ima ti. A slunica i tuđe slonče čuva. To je vrlo interesantno. E sad, neće oko toga. Šta ste izvukli kao naručeni iz toga? To će razgovarati sa veterinarima kad sede uz rakiju i kafu. E, dobro. Sad ta rakija i kafu, to smo shvatili. Iako je bilo problematično, ali pričali ste u emisiji kod mog kolege i to je svima onako zazvonilo u glavi. M može mleko u kafu. Malo glasnije govorite za me. M može mleko u kafu. M može kravlje mleko. Ja. I onda ste čak i nekako abstrakovali potpuno ta mleka, kokosovo mleka, da kaže, to nije mleko. Tako je, bravo. Dobro, kako može mleko u kafu i zašto može kravlje mleko kad je kravlje mleko anatemisano onoliko? To ne nikako, svima smeta i nije dobro. Da vam kažem pravo. Mleko treba ceniti zbog toga što je cheap and everywhere available. Svi nismo bogati. Pa mleko kao dodatak hrani za djecu je vrlo značajno. E sad pa, zašto mleko? Sastav mleka je odličan. U mleku postoje i biološki aktivna substancija zvana beta-1 kazein. To je kazeomorfin. Boško, probajte posle kafe da popijete jednu šolju puno masnog kravljeg mleka. Bojite spavati. Kazein iz mleka će se delimično apsorbovati i delovati na vaš centar za san. I vi ćete bolje spavati. Sada što kažu, šolju mleka, pokret. Bakle, da se vratim. Mleko će da poboljša ukus kafe. Okus kafe će biti bolji. I drugo, ono što kofein stimulira, dopunski će ga modulirati ponašanje tog centra kazein iz mleka. Prvo to je, zašto da ne? I te kako? Mleko sa kafom treba mešati. To prihvatam zdravo za gotovo, jer vam verujem. Molim, to je tako. Dobro. Ali šta je, pa ja opet te sad pitam, šta je sa onima koji kažu, pa ne, mleko, kralju, nije dobro. I nije dobro, prosto. Ja samo kažem jednu stvar. Ovako. Bato, daj mi materijalni dokaz. Gde je to? A nemoj ovde tabloidi. Šta to? A, pošto je to. Nego, dajmo naučne dokaze. Brain activity, REM san, EG znati dubokog sna, cerebralna aktivnost, bazalne ganglije. To prihvatam. A ovo drugo, puj pike ne važe. Jasno. Samo, šta čovjeku prija? Moramo hranu modulirati, ono, kako se nešto mozak ponaša. Meni se noćas prijelo, recimo, nešto maso. Ako je, ja iza 12 voće. Ja sam uzao, pazite, španski pršut. Noćas. Noćas, znate po čega? Ta svima koristi samo žir. Ima kvalitetniju masnoću od ove nesretne naše koje se hrane kukuruzom. Pa. I zaspo sam ko beba. A to je euforijski efekt masnoća. Znači, moramo voditi računa šta nam uzme trenutku treba i šta bismo mi voljeli da to uzmemo. I to radimo. Dobro, ali ovi nutricionisti kažu posle 6 ili posle 8 hrana nikako, da bi organizam mogao da se odmori, potroši suvišne kalorije i ujutru kad se probudimo, budemo spremni za unos nekih novih materija. Moja tetka Kata iz Sremskog sela Bukovce govori ovako, ma hajte, molim vas, zašto Englezi imaju one zadnje snek u pola 10 noća? Zašto? Pa moraju imati opskrbu mozga, energetsko i metaboličko, da bi imali bolji stan i san. Aktivnost traži energiju za tu cerebralnu aktivnost koju u osnovi zna. Nutricionisti. I mogu da kažem na stvar? Može. Oni će da mi se vatuju za gušu, ali da kažu, figa mi se, mene majka iz Hrvatske, figa mi se za to. Dobro. Da li se oni prave medicinsko praksu? Ne.
Oni samo dobijaju ljude, ja bi ovo volao, ja ne bi volao da... Čekaj, bre. Oni ne sagledavaju čoveka, njegov psihu, mozak i telo. Funkciju svakog organa. Kako oni mogu dati pravi stav? Slušajte me pažljivo. Nutricionisti ili United Kingdom. Mi njima kažemo šta oni treba da vide da bismo mi dobili informaciju šta preporuka za hranu treba da bude, oni da realizuju, a na našoj direktivi. A ne kako oni misle. Oni su se kod nas, ovo je za izbiti udar, oni su se kod nas pretvorili u lekare, terapeute, ali oni to nisu. Oni to nisu. Kao u Americi. Molim se. U Americi psiholozi su postali lekari. A u Britaniji, mi samo tražimo da oni ispitaju psihičke funkcije, da bi psihijatra rekao treba to, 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 to. To se, ceo sve se izokrenuo. Ali, govorimo o psihoterapeutima, jer on samo analizira tvoje aktivnosti. A da nije to možda od moje bešike? Da li možda moj pankreas utiče na moj mozak? To ne zna, jer to ne zna, jer Boško ne zna, razumije. To je suština problema. I jedno ću sad reći, ovo će možda zvuči kao bomba. U nemalo broju slučaja znam da oni koji su imali neku duševnu bolest, pa otišli kod psihoterapeuta, se završili. Što je sad? Dobro znaš šta govorim, nisam lud. Dobro znaš šta govorim, prema tome. Dobro. Ja sad ovde, pošto idemo već prema kraju, imamo i sledeće goste, hoću da pitam. Znate koja je tema sad ovih dana još jako bitna, vezana je za ishranu? To je taj post. Malo pre pričate da ste se probudili noću, pa mi je bilo potrebno malo kvalitetnih masti, da bi se nekako lepo naspavali, a znamo mi sad koji smo na vi sa postom, da se tu praktikuje što manje masti životinski i tako dalje, i da nekako, je li taj post dobar, zašto je kvalitetan i čemu nam služi? Ja sam pitao mog velikog prijatelja i moga duhovnika, vladiku Filareta, kontraverzan, koji nije kontraverzan možete. Rekao, preosećaj. Šta ako povremeno ja u toku posta osjetim potrebu? Smatram da sebe umem dobro da posmatram i da mi je to u momentu to koristilo. Ako je to tako, to nije ogrešivanje u postu. Ja samo kažem šta mi je rekao vladika Filareta. Niste se ogrešili. O ne, čekaj, stane. Ako moja se organizacija traže noćas da idem špansku pršuto svinjom koju se hrane sa žirom, da je moja organizacija zahtevao taj tip lipida moj mozak. Taj euforijski efekt lipida vezan za žir koji je svinja jela tamo negde u Andaluziji. Razumijete mi što ja govorim? Jasno. Prema tome, ja sebi umem da objasnim tako lepo zašto mi šta treba i onda uglavnom iskočim iz formata, ali kažu ovi drugi da je format bitan da bi se to nekako ispraktikovalo. Još jednu stvar želim da vam kažem sljedeće. Ja znate da se ja bavim toksičnim efektom fermentabilnih ugljikova. Ja imam nekoliko dece u posljednje vreme iz Francuske gde sam otkrio da pojedine voće i pojedine šećer iz voće sa fermentacijom prave toksične metabolite koje dete vodi u autizmu sličan problem. Ko je to voće? Jabuka. Jabuka je sjajna, jabuka pravi pakao čovjeku. Našli ste pravog čovjeka? Ja sam nekog ko konzumira barem 3 dnevno. Molim? Ja sam nekog ko konzumira barem 3 dnevno jabuke. Da vam kažem napravo. Kome prija? Dobro. Jabuka je podiže energetski metabolizam svake ćelije kod onoga gde treba. A ona da je to ne radi, onda ga uteruje veliki problem. Da, dobro. Znači, treba ipak prilagoditi onome što jeste i što nije. Samo još jedno pitanje i da završamo. Samo glasnije malo. Samo jedno pitanje. Šta to kod kuće imamo, a da je korisno u svakom smislu? Iz one koji voli da... Pa ono što može da nam otkloni neke otrove koje smo uneli u organizam i da nas učini boljim. Ako smo nešto izgrešili jutro, pa to pojedemo preko dana, izbacimo iz organizma sav otrov i kažemo, dobro, eto, pojao sam to što je nekako treba da predupredi sve to što se nataložilo ovde. Odmah kažem jednu stvar. Uvek morate imati 20% kalorija u obroku, mora da budu lipidi. Naprimjer, ako nećete meso, uzmite avokado. Pa imat ćete kvalitetne lipide, ali tako? Pa pojedete salatu od mesa, avokada sa bananom. Imaće i euforijski efekt lipida sa opskrbom u esencijalnim masnim kiselinama, a imaće i širenje creva i osjećaj sitost. Znači, u tom smislu čovjek treba da razmisli kako da
I naravno, Boško, još jedna stvar, a to vi radite. Mora svaki čovjek da danas pešari 4 km. Ja to radim, ja 10. Ako to radite, ekstra kalorije će otići u vazduh. Hoće. Da vam kažem, pre svega mi je drago svaki put kad se sretnem s vama. Kasnije smo krenuli u emisiju, tako da moramo razgovore malo da skratimo. A ne znam da li vi gledate ovaj serijski program. Domaći, pored toga što čitate, ima se jedna serija koja se zove Ubistvo... ubice moga oca i on je tu glavni, da vam kažem. Ne znam da li su bili psihijatri ili psiholozi krivi što je završio tu gde je završio, ali evo ga, sad nam dolazi posle vas Vuk Kostić u gost. Drago mi je. Da, on nam se sviđa kao glumac. Ok. Dobro, ja sam sve prihvatio što ste mi rekli, malo ću da unapredim, ispeglam, pa ako bude dobro, nadam se da će Bog da da. Ja sa vama mogu da razgovaram, ja sam mogu slobodno da govorim. Ne plaši se da će bilo ko da me napadne, jer ja moje argumente mogu da branim. Tako je. Ja se slažem. Idemo na kratke reklame. Vuk Kostić stigao, tako da nastavljamo sa prigodnim programom, barom kad su u pitanju emocije i ideje da budemo što bolji za nas danas. Hvala puno, gospodine Arešić. Sjajno ste.